Dobro jutro, srećan rad. Dobro jutro, hvala. Očekivao sam ovako, predivna atmosfera. Jeste, jeste, od samog početka, od prvog dana, masovna je škola sportske gimnastike. Stvarno, na svakom treningu je oko 50 dece, što dečaka, što devojčica, veće interesovanje kod devojčica izraženo, ali dobro, mi smo zadovoljni, tako da sve teče po planu i nadamo se da će do kraja biti tako. Gimnastika je bazični sport, to ne treba zaboraviti. Jeste, tako je, prvi korac i upravo treba budu na gimnastici. Postura tela upravo se tu jača, tako da odlična podloga za sve sportove kasnije, tako da deca srećno dolaze na trening, vežbaju, napreduju, tako da je naš to cilj prvenstveno, tako da ide sve po planu. Tako. S obzirom da ima različitih uzrasta, pretpostavljam da je program prilagođen. Jeste, jeste, grupe postavljamo da budu homogene i po sposobnostima i po uzrastima, tako da prilagodimo vežbice da mogu svi da odrade i da budu zadovoljni na kraju. Tako da ima dosta talentovane dece, ima manje talentovane, ali na kraju krajeva skopimo vežbice tako da svi odu zadovoljni kući. Dobro, ovo je za sada ljubav, a kasnije ćemo vidjeti. Baš tako. Gimnastika je sada dostupna za sve, tako da vidimo kroz neke vežbice, kroz neka merenja kasnije, vidimo ko bi mogao da ostani da bude dobar gimnastičar. Uslove, hvala Bogu, imamo. Sad je okej, sve imamo, spravimo strunjače, tako da nema nikakvih problema. Malo je rano, ali deci to ne predstavlja nikakav problem da vežbaju. Kad imate termine? Termini su svakog dana od 9 do 10 sati ujutro. Dobro, neka se sreću. Hvala.